Kao što smo najavili tokom današnje emisije, u Vranju će u subotu biti održana jedna zanimljiva revija. U pitanju je borilačka revija, MMA revija. Moji današnji gosti će nam objasniti o kakvom je sportu reč, ukoliko ne znate, i kakav će to spektakl biti u subotu u hali sportova u Vranju. Zadovoljstvo mi je što mogu da poželim dobrodošlicu Milošu Kostiću. Miloše, dobar dan, dobrodošao. I Peđi Cvetkoviću, dobar dan. Dobar dan. Da nam kažete kakvu to reviju pripremate u hali sportova. Miloše, ti si, čini mi se, pokrenuo zajedno sa tvojim drugovima ovu priču. O čemu se zapravo radi? Tačnije, pre 3 meseca smo gostovali u Leskovcu. Peđo, kako se zvaše? U Leskovcu je bio Leskovac Fighting Championship. Neki turnir. Da, Lafaca. I došli smo na ideju, u stvari, mi smo videli kako je to organizovao taj organizator što nas je zvao, i jednostavno pitao sam njega da li možemo mi to da organizujemo u Vranju. On je rekao što da ne, samo smo dali predlog. I u prvi neki nalet je delovalo da je bilo ok, znaš, lako. Međutim, kasnije kad smo videli koliko to košta, stvarno smo ušli u veliki problem i eto, jedva smo uspeli nekako da organizamo. Mi smo bili pokrenuli priču tako za to i onda smo morali... On se takmičio tad. Peđa je tad dobio tu borbu i eto, nekako radosni smo bili. Daj mi to da odradimo u Vranje, da vide Vranjanci o čemu se radi, da je to stvarno spektakl, da je to stvarno zanimljivo po prvi put, znači. I ajde, rekao, kako se zove sa Peđom, ajde da pokušamo, i stvarno smo imali izuzetno veliki problem oko toga. Peđa, ti se kao i Miloš i još dvojice takmičara već duže vreme takmičite u ovom sportu. Možda bi bilo interesantno da našim gledalcima kažemo o kakvom je to sportu reč. Znači, u subotu 17. septembra održat će se MMA turnir u Vranju po prvi put. Znači, ljudi iz Vranja će imati prilike da vide oktagon. To je oktagon sa 8 ugla, opšiven žicom. Znači, do sad nisu videli, zato što u Srbiji postoji 2 oktagona. Mi smo se potrudili da jedan od njih donesemo i organizujemo tu u hali sportova. Znači, turnir počinje... To je, da objasnimo onako plastično, neki veći ring ograđen žicom. Pa da, veći ring. Nije plastičan. To je... Znači, sa žicom ograđen ring. Praktično to je kao UFC. UFC je jedan od jačih turnira, Ultimate Fight. Kao što smo rekli, u 8:30 u subotu počinje turnir, hala sportova Vranje. Iz Vranja gostuju, to je takmičiti se 4 borca, ja, Predrag Cvetković, Miloš Kostić, Stefan Stanković i Jovan Janković. Jovan Janković do 60 kg, Miloš Kosi do 84 kg, Stefan Stanković do 100 kg i ja do 70 kg. Dolaze dosta protivnika iz Sombora, pričam za naš region, Sombora, Pančeva, Novog Sada, ima iz Niša, dolaze iz Makedonije, iz Izrela, Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Ja se nadam da će taj turnir da bude dobar, da pokažemo ljudima da MMA i Ultimate Fight nije obična tuča ulična, nego da je sport kao i svi drugi. E, tako. MMA je u stvari mešovita, da kažem, disciplina, da. Borilačka disciplina. Šta je tu sve dozvoljeno, a šta nije? Kao i u svaki... hoću ja da kažem. Evo, kaži mi, Miloš, šta će da... Kao i u svaki sport i ovaj naš sport ima pravila, ima sudija, znači... nisu dozvoljeni prst u oko, udarci u genitalije, znači čupanje za kosu, u predelu potiljka i pozadi taj deo kičme, znači to nije dozvoljeno. Sudija je tu, znači u toku borbe je sudija prisutan koji sve vidi, znači ako se ne braniš profesionalno, on automatski prekida borbu. Onda imaš pravo sam da predaš, da tapkaš na protivnika. Znači, jednostavno, maksimalno si zaštićen. Kažu da ti MMA, se nešto ne desi. Da. Tako je. Vlada svaki... neko mišljenje da je to prljav sport, brutalan. Brutalan, jeste, više adrenalina ima,
ali ima pravila, ima sudija, tako da si zaštićen što se tiče povrede. Znači, može da se desi kao i u fudbalu. Fudbal može se desiti da se povrediš. Slomiš nogu, ne daj Bože, ili ne znam već šta. Ima zaštitna oprema za profesionalne borce, za amatere. A je li imate rukavice ili... Imamo rukavice, znači imamo rukavice, ima suspenzor koji se stavlja dole na genitalije. Guma za zubi, bandažere. Guma za zubi i bandažere na ruke. To je za profesionalce, ko radi amaterske, znači ima kacigu, ima potkole. Štitnike za noge. I za laktove. To je kao kickboks. Da, isto. Znači, MMA ili mešovite borilačke veštine, mixed martial arts, su skup svih veština u jedno. Pa kako? Boks, kickboks, boks, kickboks, judo. Znači imaš boks, imaš boks, kickboks, mutai, onda imaš brazilsku džiu-džicu, imaš rusku sambu, imaš rvanje, grčko-rimski stil, slobodan stil, judo, znači ko šta preferira, u šta se snađe, može da radi i kung-fu, naprimjer ja dolazim iz kung-fu borilačke, to je jedna borilačka veština koja je stvarno meni dobro došla. Znači, to u zavisnosti od borca, šta tebi više leži, to više koristiš. Da, svoju disciplinu. Kako se snađeš? Znači, dolazim i stand-up je za mene osnovna disciplina. Mada sad već duže vreme radim parter dole, mislim, BJJ, zato što u MMA više preferiraju borci koji se biju dole nego gore. I onda ja u kickbox stand-up, znači, radim i duže vreme, znači, dobar sam to. Dozvoljene su i ruke i noge, sve. Sve je dozvoljeno, ruke, noge, znači gledaj, on hoće. Peđa je hteo samo da vam kaže da kad srušiš protivnika dole na pod, znači ti možeš da isto da radiš udarce na njega ako se on dole. Leži. Da, ako leži. Znači, a to u nekim sportovima drugim nije dozvoljeno. A nije, samo, znači to u MMA je dozvoljeno i kaže vam, znači ko se kako snađe, to forsira i to je to. Vi se već duže vremena takmičite, imate, da tako kažem, i dosta titula, medalja i u našoj zemlji i u inostranstvu. Da, ja od 2011. sam počeo sa takmičem, Peđa nešto ranije, pošto on se bavio kickboksom, pre toga, pa je, ja mislim, od 2012. se ušao u svet MMA. Do 2005. sam počeo trenirati kickboks. 2007. i 2008. sam boksao za reprezentaciju Srbije u A klasi, bio sam na svetskom kupu. Bio sam treći na svetskom kupu, na vicešampion Balkana u full kontaktu. Imam preko 50 profesionalnih mečeva u kickboksu. 2012. sam počeo aktualno da pratim na TV-u Ultimate Fight. Onda pronašao sam sebe da mogu to da uspem. Imam iza sebe 3 profesionalna meča u Ultimate Fightu. Skor 2-1. Pre 2 meseca sam imao u Leskovcu, malo pre smo napomenuli, pobedio sam nokautom u trećoj rundi. A Ultimate Fight je različit od MMA? Ne, isto, to je isto. Samo što je UFC, a MMA... Nije najveća organizacija na svetu. To je kao što je naša organizacija sad GFC. Dobro, dobro. Gladiators Fighting Championship. Ovo je Ultimate Fighting Championship. Dobro. Ja verujem da će našim gledalcima i ljubiteljima borilačkih sportova biti zanimljivo da dođu da vide kako se ti borci iz inostranstva i naši borci odavde iz Vranja ponašaju u ringu, da ga tako nazovem, šta je sve dozvoljeno, kakav je to sport. Evo da razbijemo i te predrasude, da to nije neki prljav sport, da i tu ima pravila da, znači, da mogu da dođu ljudi da vide i žene, pa ako hoće i deca, ja mislim. Naravno, da. Znači, rekli smo, znači, da će sve to početi u 8:30. Niste mi samo rekli po koliko rundi traje jedan meč, ovako, jedna borba. Znači, amaterske borbe, tu su 2 runde po 3 minuta, što se tiče amaterske borbe. Semi-pro ili poluprofesionalne borbe su 3 runde po 3 minuta i profi, to jest profesionalne borbe gde ja i on učestvujemo, su 3 runde po 5 minuta. Znači 5 minuta, jedna runda traje. Obojica ste mi rekli da imate problema sa kilažom, odnosno prijavili ste se za ti za 84, a ti za 70. Sad još koliko tu sad treba da se skine? Pa ja još nekih kilo i 800 treba da skinem do petak, do merenja do 6 sati. Inače skidam već 5 kilograma duže vreme. A ti, Miloš? Ja imam sad 85 kilograma, ujutro sam se merio. Pre treninga, znači nakon treninga imam malo manje, 83,
Pa još jedan kilogram, ali to lako ću da, da skinem, imam vremena. I tu su pravila rigorozna, znači ako ste se prijavili za 84, morate da imate pa ili gram više. Pola kilograma ima tolerancija, ako je takmičar tačan i ako je izmoren, onda pola kilograma. Takva su pravila, UFC pravila i mi po tim pravilima radimo. I... Malo u kickboksu su rigoroznije pravila. Nema, u kickboksu, znači ja sam 100 grama skidao. Znači 100 grama idem da trčim, mora skinem. Ako imaš manje? Ne, manje možda ima. Manje od prijavljenu kilažu možda, da, da, ali više ne. Da, malo je rigoroznije, kod nas je malo veće tolerancije, jel da... Ima između kategorije veći, znači ima 70, 77, 8, 4. A u kickboksu ima 7, 1, 7, 5, 7, 7, 8, 1 i onda... Koliko tebi iskustvo iz kickboksa koristi ovde? Pa dosta puno, ovaj, kao malo pre što sam rekao, stand-up je moja osnovna disciplina. Ja prva dva meča sam izgubio jer sam mislio da mogu da pobedim tim što ću samo da boksujem i raditi ruke i noge. Međutim, moji protivnici su dosta bili iskusni, bacili su me dole. Oba meča sam izgubio na poluge i onda ovaj, sa Milošem radimo svaki dan da poboljšamo to. Ovako, ja bih htio ovom prilikom da se zahvalim ovom Igoru Golub. Igoru Mladenoviću, predsjedniku Sportskog saveza. Za saradnju, jer imamo stvarno izuzetno dobru saradnju sa njim. Ovaj, oni su svaka čast, kickbox škola, znači stvarno ovaj, vrhunska. Što se tiče toga, onda smo mi malo pozvali neke ljude sa strane da nam pomognu, eto čisto malo da uđemo u ovaj, ili Vranje više preferira udaračke tehnike od rvanje, imamo loše džudisti ovde i onda smo krenuli malo sa tu neku brazilsku džiu-džicu, to rvanje i onda smo tu malo da nadoknadimo, jer oni znaju kad se pojavimo gore u Beograd, Novi Sad ili negde preko... Da smo slabi u tim disciplinama. Da, u disciplinama, da ruši ga dole i završavaju što pre. I kad padne dole, gotovo. Pa da, otprilike su tako radili, onda sad nam nešto malo bolje ide to rvanje. Sad to vežbate. Da, iznenadili smo ih malo. Ima internet, ima YouTube, imamo još par momaka koji treniraju sa nama, koji su dobri, koji su trenirali u Beogradu, car Dušan Silni, Nikola Džoni je iskusni rvač i parteraš, BJJ, dobar takmičar i on nam pokazuje. On je ujedno i moj ortak i onda, ovaj, kako se zove, on nam to pomaže u te stvari, znači, ovaj Džoni. Vi imate, da tako kažem, klub i u klubu ima još takmičara, neće se sad svi takmičiti na ovoj reviji, ali imate, znači, da, imam zvanično klub od pre dve godine. Nalazi se gore u Đurinu pekaru bivšu ili Knez Petrol gore, ovaj, na drugi sprat, znači, otvorio sam klub pre dve godine, tačno Gladiator Steam. Da, dobro. Verujem da će ova revija biti uspešna. Mi vam želimo, naravno, da to bude zanimljivo, da budu dobre borbe, da, naravno, naši takmičari osvoje zlatne medalje. Rekli ste mi malo čas u nekom neformalnom razgovoru, imate i podršku sponzora i na neki način podršku grada. Nadamo se da će ta podrška biti još veća u nekom narednom periodu. Pa jeste, ovaj, da ne mogu da kažem, znači grad stoji tu iza nas. Znamo da su u tešku situaciju, da su zatekli tako kako su zatekli, da nemaju para dovoljno, ali evo prilike i da vide o čemu se radi, da je to prava stvar. Pa da na neki način da pomognu, se, tako. Da, u narednom se maksimalno, pa za sledeći period. Znači imamo razumevanja, ljudi su korektni, došli su i rekli su stvarno da smo u tešku situaciju, da su nam jednostavno dokazali da su stvarno u lošu situaciju i da onda ali hoće da nam pomogne, znači najbitnije da oni žele i da stoje iza nas, znači da guraju tu priču do kraja i onda sad će da vide jednostavno da je to dobra stvar, pa eto da nam pomognu sledeći put. To je to. Vidjet ćemo i svi mi koji možda nismo gledali te mečeve, kako to sve izgleda, pa nadam se da će to zaživeti u našem gradu, što da ne, i da se što veći broj dece prijavi. Opet kažem, znači to ljudi će po prvi put imaju priliku da vide o čemu se radi i eto mogu i sutra dan da dovedu i klince svoje, da su sigurni u to što radimo mi. Tako. E pa hvala vam, momci, što ste bili gosti televizije Vranja. Nadam se da će ova revija biti uspešna. Naravno, mi ćemo to sve propratiti, pa će oni koji možda eto, ne mogu da dođu, moći to i da vide putem kamera. Hvala vam puno i puno uspeha. Drago mi je što smo gostovali u vašoj emisiji, što ste nas pozvali. Znači, stvarno, želim da,
da dođete da ispratite to u subotu i jako, ako ste omogućeni. Hoćemo, znači, evo još jednom da ponovimo našim gledalcima, subota 20:30 MMA revija u Vranju, u hali sportova, poziv svim gledalcima da dođu i naravno da vide o kakvom je sportu reći, da gledaju profesionalne borbe takmičara iz Vranja, ali iz Sombora, iz Republike Srpske, Makedonije i ostalih zemalja u regionu. Bili su ovo Miloš Kostić i Peđa Cvetković, naravno ostanite i dalje uz naš program.